E os dragi ljudi, ja sam Johnny, a vi dolazite na Johnny by YouTube kanal, pa destore, familija moja, što je kod nas, kako ste, nadam se da ste mi fine, da ste mi opušteni, da mi uživate u životu, a ja sam bukvalno nikakav, znači glava mi puca, kosa mi u teškom haosu, znači ljudi, ništa me ne pitajte, znači bio sam na nekom putu i kad sam se ljudi vratio s puta, odmah sam ljudi lego, zaspao sam i tačno sad kad sam ustao, što bi rekao čombe, ambivalentan sam, znači nisam ni da ne kažem za šta, ali ljudi moji, mora da se snimi video, zato što je FIFA dala danas toliko toga besplatnog nam je došlo, da ja jednostavno moram da pohvalim FIFA, razumete, da moramo mi da uzmemo te nagrade, znači ono. I evo nas, dragi ljudi, 50 Mobile, a tu smo u jednom jako zanimljivom, genijalnom serijalu koji se zove Liga šampiona RTG, gde samo smem da otvaram Liga šampiona pekova i šta Liga šampiona pekova, to ubacujem u tim. Znači, ne smem ni jednog igrača da kupim i zato ovaj serijal zanimljiv, a danas ćete na kraju vidjeti tačno kakav ja trenutno sastav u CL imam na mom drugom, na mom mini akauntu ili na drugom akauntu, tako da će danas biti apsolutno veselo i također me FIFA jako oduševila, jer ima jako dosta dobrih nagrada danas i ubačeno je i polufinale Lige šampiona, gde ima jako dosta brutalnih kartica koje možda dobiješ, tako da ljudi pišite u komentarima kako vam se sviđa novi Star Pass koji je došao, u kojem se nalazi brutalni bolesni Kanavaro, ali pošto ja nisam pay to win igrač, ja neću sigurno uzeti Kanavara, tako da iako mu ovo 111 kartica apsolutno izgleda strašno, znači pogledaj ti ovo gludila, predivna kartica, ali pogledaj Defender, brate, gledam pace-a, ima lik 117 pace, bato, brate, ćelavi opasno izgleda, znači ćelavi Kanavaro opasno izgleda. Također ljudi, kad vi uđete u storiju, kad uđete ovdje na ovaj hero, mene FIFA oduševila, majke mi, imate ljudi 10 ovih komada, znači ovo traje ljudi do 2. maja, ovo će trajati do 2. maja i vi svaki dan ćete moći da uzmete posle refresha 10 ovih komada, pa kontant ćemo uzeti jedno 50-60 komada. Ne, FIFA me sad s ovim jako obradovala, znači FIFA, EA, nemate pojma koliko vas ja volim, koliko vas cenim i poštujem, a kad ne dobije ništa iz pekova, izuzetno volim da vas pljujem, ali to je super. A sad ćemo ljudi da, čisto kad smo već tu, kad već otvaramo ove, ajde otvorimo i ovaj jedan kao fantasy pack iz kojeg slučajno možda se dobije kao neki igrač. Zamislite ljudi sad, kao za video, dobio slučajno ovdje Vlahovića. Naravno da neću dobiti Vlahovića. Šta vi mislite, brate? Šta vi mislite da ja imam toliko sreće? A idemo sad ljudi u najvažniji deo, a to je ovaj Same Finally. Same Finally je došao, gde imate 4 besplatna igrača. Znači 4 bez... Ko je sačuvao ovo, znači ko je sačuvao ovaj UCL poene, mogo je već odmah ljudi da uzme nekog od njih, kao što sam ja. Ja sam sačuvao sve UCL poene, imao sam 1000 UCL poena, sačuvao sam i danas ćemo ljudi otvoriti jednog od ova 4 igrača. Pišite sad u komentarima šta mislite, koga će uzeti. Mislim, sve 4 kartice su super, sem Rodrija, on je teško sranje, njega neće uzimati sigurno, tako da ostaju ova trojica koje su brutalne i dalje ne mogu da skontam koga ću da uzmem. Sve 3 kartice su strašne, tako da Rui Costa, brate, Bremer, Vini, brate, strašni, joj, bože, ne znam koga ću da uzmem, ali uzet ćemo danas nekog sigurno, također uzimamo i ova 4 igrača i danas na mom drugom akauntu sastavljamo jedan jako zanimljiv Liga šampiona sastav, tako da idemo mi da počnemo da uzimamo ove igrače, pa ćemo na kraju da uzimamo i neku tamo 109-ku, tako da GG. Prvi meč smo upravo završili i prvi igrač ili ti možda prvo pojačanje za novi UCL tim je bukvalno Toni Kroos. Ljudi moji, to su 406 free kartice koje možeš u exchange da uložiš, tako da je to super iskreno. Evo, Nemačka, CM, motherfucking ikona, mislim, ja mislim da će on biti ikona, i mislim, kakav je bio futbaler, mislim, i dalje fantastičan futbaler, ali, brate, čovjek je uzeo toliko Ligi šampiona i strašan igrač, znači, Toni Kroos je prestrašna jedna igračina, sine moj. Road to same final, jako zanimljivo, jako zanimljivo. Idemo sad Road to same Stonesa da maznemo. Znači idemo Stonesa sad. Ej moji ljudi, tu je i Stones.
upada i 106 Stones. Ja mislim da će on njih, mislim, ne vjerujem da će ih ubacivati u ekipu, možda neko ko mi od njih treba, ali mislim da će od njih raditi neki exchange da napravim. Evo ga i Bata Stones, za sada imamo dva ova, znači imamo dva ova komada. Fali nam ljudi još dva komada, fali nam još dva komada da maznem nekog od ovih fenomenalnih kartica. FIFA i ja ne znam što ja ti kažem. Hvala ti novim dobrim karticama. Ja ne znam ni gdje igra Mkhitaryan. Da li on i dalje u Romi? Gdje je on, brate? Nemam pojma, znači ja ne znam gdje je taj čovjek. A on je u Interu! Nisam znao da je Mkhitaryan u Interu, e. Pa zato ja gledam, otkud Mkhitaryan, brate? A on čovjek u Interu, e. Nisam ni znao da je završio u Interu, ono, nisam ga uopšte ni vidjao da igra u... Jel on igrao neku utakmicu za Inter, molim vas, nek neko... Brate, zašto on njegova kartica izgleda ovako dobro? Šta je s ovim free karticama? Ove sve nove free kartice i od Crossa i od Stonesa, brate, sve izgledaju moćno. Ovaj bolju karticu ima nego Cannavaro. Majke mi moje, brate, šta je ovo, e? I da uzmem ovog Izraelca za kraj. Upalno, ne mogu da se odlučim koga ću. Znači, ne znam koga da uzmem. Znači, nema teoretske... Opa, evo ga, upada defanzivni vezni Finjara. Evo ga. I on, što znači, on ima dobru karticu. Sve ove 106-tice nove imaju dobru karticu, iskreno. I evo, ljudi, i što najjače, sve su free to play. I još su plus i 106 kartice, što je jako dobro. I ja sad apsolutno ne znam koga ću da uzmem za tim. Znači, nemam pojma. Eventualno, mislim, ja kad budem završavao ovo, ja ću tu da uzmem, brate, Kema. Znači, uzet ću Onanu i ovog Silvu, tako da tu će mi biti Onana i Silva. I imat ću već Kema i onda tu fazon ispada Rui Costa. Da li ja sad, ljudi, da ne uzmem Ruija Costu, možda ću napraviti veliku grešku, jer Rui Costa, pogledaj ovu karticu, ovo je monstrum, brate, ovo je stvarno ono monstrum. Da li da uzmem njega, da li da uzmem, on mi je bolji, iskreno on mi je puno bolji. Brate, kakvu čovjek karticu ima? Jao, Bože, ja bi njega uzeo 1/1. Njega da uzmem ili Vinija. Ali tačno ne znam koga da uzmem. Bukvalno ne znam koga da uzmem. Čekaj da vidim tim. Uzet ću levog beka, iako mi Vini isto treba. Kemi toliko realno ni ne treba. Jao, Bože. Što se tiče... Da. Ček da vidim na CM-u. Sa CM sad iskreno može i Cross da uđe. Realno može i Cross. I ovako pravi već Liga šampiona tim. Tako da tu može i Cross da uđe. Što je jako dobro. A realno i Vini bi mi trebao. Jao, Bože, ne znam koga da uzem. Joj, da levi bek ili Vini. Jo, ne mogu, bukvalno ne mogu da se odlučim. Ne znam koga da uzem. Znači... Joj, Bože, majko, mila, što ja ovo sam sebi radim? Ne znam, brate, Vini ili Brehmer? Rui Costa mi ne treba, Rodri mi još manje treba. Vini, brate, ovaj izgleda mnogo, gledaj ga, gledaj kakva je kartica. Rešio bi iskreno left wingera samo tako, a na left backu mogu da kupim nešto, da dovedem nešto, tako da, ali, brate, i ovaj je mnogo dobar. Kakva je kartica, sine? Jao, Bože, možda njega uzem na glavnom akauntu, a ovdje da uzem Vinija. Mislim, uzet ću ono, na trećem akauntu ću valjda možda uzeti Rui Costu, ovdje ću da uzmem Bremera, ne Bremera, na prvom ću Bremera, a ovdje ću da uzmem Vinija. Ja mislim da mazne Vinija, realno Vini izgleda previše dobro i treba mi taj left winger, tako da motherfucking Vini pu upada, strašni Vini pu. Iskreno, toliko sam želeo da ga imam i toliko sam želeo da ga dobijem i sad ga imam i dobio sam ga. I igraće u Liga šampiona sastavu i kartica mu je sine bruka. Možda sam ja pogrešio. Možda sam se ja zeznuo. Ne znam, ljudi, da li će se ovo restartovati. Možda ćemo moći da uzmemo još neku od ovih kartica. Stvarno ne znam, ali ja mislim da meni Vini ovdje najviše treba. Iskreno, da meni Vini ovdje upada ki kašika u med. Pazi ovo, na kraju pravim sastav. Pazi ovo kako izgleda. E, ja ću, ljudi, na kraju da pravim sastav Real Madrida. Ja ću na kraju da pravim kako sam krenuo. Pravit ću sastav Real Madrida. Pazi, Vini izgleda bomba. Samo da im dam upgrade. Daću im svima, znači sve ću sada ih, brate, da ih boostam, da vidim tačno kako će mi tim izgledati i šta tačno ćemo još da dovodimo i šta nam tačno treba. Treba mi, brate, neki striker. Iskreno, treba mi striker i levi back, ali ne mogu da dovodim, ne mogu da kupujem, nego ono šta dobijem, to ubacujem u ekipu i to je to. Iskreno, sviđa mi se što Van Dijk i Ridije koristi isti boost. To je jako dobro. To je prihvatljivo.
ali iskreno ovaj Kane, njega, brate, samo da dobijem nekog strajkera, brate, da me pokelja nešto dobro, neki Mbappe ili nešto, brate, da mogu njega da izbacim, da ga sekutarišem, što se kaže, ne mogu očima više da ga gledam. Iskreno, ju, brate, gledaj, pa ovi ni nemaju, oni ni nemaju, iskreno, ovaj Rodri i Vini, to je takav tandem u napadu, brate, znači, ludilo mozga. Iskreno ludilo mozga, a Rodrija imam koliko hoćeš, znači Rodrija sam dobio jedno 15.000 puta, ali sad imam i ovog strašnog Vinija, realno ovaj Vini izgleda toliko dobro, toliko mu je bolesna kartica, ne, ja ću sad morati da ga probam, iskreno morat ću sad da ga probam u nekoj head-to-head utakmici da vidim kakav je lik. Brate, 117 sastav, ja sam prezadovoljan, 117 sastav, imam Rodrija, Pelea i Vinija, kakav brazilski trio, još da mogu ovako, na primjer, da ih stavim ovako, da igraju, ovo je šluđe, iskreno, ovo je šluđe i na Kema, brate, dođe Bernardo Silva i bila bi bomba, treba sam da uzem striker Pelea, što sam uzimo Kem Pelea? Eto, ljudi, uzeo sam na kraju Vinija, koji stvarno, ovako kad ga pogledaš, prebolestan je. Ne znam koga ćete vi uzeti i da li ste vi nekog uzeli, pišite u komentarima, ali Vini mi je prebolestan. I za sad od Liga šampiona kartica imamo Nanu, Vinija, Krosa, Ridigera, eventualno mogu da ubacim i Stonesa, ali Stones će da ide u neki exchange NBC, pa možda dobijem neku bolju karticu. Tu gdje je Kros, tu će vratno doći Lampard i tako dalje, neću sad tačno sve da vam govorim šta, kako će izgledati Liga šampiona sastavi i tako dalje, vidjet ćete u nekim klipovima, nekada, slučajno, ne znam. Gde sam sad, nisam tu hteo, ali ajde, kad sam već tu ušao, brate, da pokupimo ovo sve, kad sam već ušao, ne znam šta sam sad sve pokupio, nije ni bitno, idemo da odigramo jedan Division Rivals, da vidim kako ove kartice, pogotovo Vini, da vidim kakav je, da ga isprobamo, da vidimo je li brutalan, je li nije, je li dobar, je li nije dobar, znači, joj bože, kako me glava ubija, znači, samo ovo da završim, znači, da uzem nešto, brate, da pojedem ko čovjek, ovo razbit ću ovog, brate, ovo je neki bot, još piše bot 1, ovo je neki bot 1 kroz 1, razbit ću ovog lika samo tako, idem, brate, nešto da uzem da jedem i ono malo da razbistrim glavu, da uzem nešto da popijem za glavu, glami, puca, vrišti, žviždi, znači, nisam baš nešto, moći će čak i razboleti, ko to zna, evo, vidi ovo, vidi kakva ekipa, sine, još sam bio i Guldogana dobio, znači bio sam Guldogana dobio, juče iz peka, znači otvorio sam slučajno pek, teo sam da ga čuvam za video i je dobio Guldogan. O, lepo, brate, lepota, Evo, 1-0, brate, ovo je Vini, ali ga dade, kako loš pas. Ko je ovo dao loptu, ko je ovo dao, evo ga Kane, da vidi, gde Vini, ne, kako loša lopta, kako loš igram, evo ga Vini, da vidimo Vinija, kakav čovjek šut ima. E, jebi ga, Vini, brate, bolje da te nisam uzeo. Vini, o, kako je dobar, meni Vini baš dobar, brate, meni Vini strašan. Mislim da sam pametno uradio što sam uzeo njega. Vini je, ne, kako loš pas, sam ja normalan, Vini je bomba, iskreno, baš, tempirana bomba, Vini, bom, Vini je tata, samo što ja ne znam da igram, brate, gle, dobar je Vini, brate, meni se mnogo Vini sviđa, iako je Rui Košta strašna kartica, onaj Brehmer, brate, kakvu čovjek karticu ima, ali meni nekako Vini, joj, bože, ne znam, brate, da li da uzimam i da glavnom akauntu Vinija, moram da razmislim, jer na glavnom akauntu planiram da napravim takav Liga šampiona tim, znači bit će bolesno, znači strašan će biti, samo ne znam šta ću, kako ću i gde ću. Harry Kane, evo ga Vini, kako ovaj Vini dobar, kako je Vini, Vini je prestrašan, znači Vini je iskreno baš prestrašan. Evo ga Vini, Kane 8-3, ovo je lagana pobjeda, nema šta više ni da igram. Ljudi moji, to je za ovaj klip, nadam se da vam se svidio, nije baš bio sad nešto specijalno, ali eto, otvorili smo neke nagrade tamo vamo, uzeli free 109 karticu. I to je to, ljudi, za ovaj video. Mi se vidimo u nekom sljedećem videu, nadam se da ću biti raspoloženiji za neki bolji kontent, ali stvarno vas čeka ovaj sve luđi i luđi kontent, tako da obavezno ostavite like, subscribe i vidimo se u sljedećem videu. Ćao, doviđenja. Ali ovaj Vini dobar kako kida.